Koliko se, kako tvoj rodni grad je gledao na tvoj uspeh? Da li su ti se neki tu odnosi iz detinjstva možda promenili zbog popularnosti? Moj rodni grad je u Austriji. Tako da ne znam. Ne rodni grad, nego grad porekla, mislim da, na... Pa nisam ni iz porekla, ja sam, moji su iz okolina Topole, jedno selo, mislim, moj bak i deka, moji su 67. otišli za Austriju, tamo smo svi četvoro rođeni, odrasli i tako dalje. Grad, eto, grad neki kao rodni je Kragujevac, gde imam kuću, ali definitivno nikad nisam bio duže od par dana u toj kući, i sada nisam. Od 2011. 12. slagaću to, ne znam, ja sam u Gornjem Milanovcu, odobrao sam grad gore, gde se zaista, tako sam se uklopio, da kao da sam ceo život u tom gradu. Ljudi su zaista jedinstveni, veliki poruboljubac, mua, za moje Milanovčane i Milanovčanke. Zato što je to jedini grad, ali zaista jedini grad, poštujem sve gradove, ali nisi bio nikad. Jesam. Onda ćeš me razumeti. Jedini grad zaista sa dušom i sa srcem. To je na mali gradić koji me podseća na jedan grad u Americi, blizu Teksasa. Mali, isto neki mali gradić koji uopšte ga ne interesuje šta ko radi. Tako isto i u mom gradu sada. Ljudi su svi zaposleni, jer ima jako puno giganata i tako dalje. I ne interesuje ih šta radi komšija, šta radi onaj, šta radi ovaj. Oni koji su hteli da mi priđu, oni su prilazili na početku, slikali se ovo ono. Sada prođu sa osmehom ili pozdrave i ćao Zoki, ćao Kone, ovo ono. I to je to u principu. Zaista je divan jedan gradić. Ja sam tu živao 8 godina kao podstanar, jer sam razmišljao da li da se preselim dalje ili ne. Međutim, kad je moje dete već napunilo 12-13 godina, ja baš kažem, i kad je već vreme bilo da kupim nešto, šta misliš oko ljubavi, jer ćemo da, u koji grad ćemo da se selimo i da ostajemo. Tata kaže, ja bi ovde. Nigde ne bi ja samo ovde. Ali tako kažeš, tako će da bude. I tako smo kupili stan. Jer ja taj stan kupujem mom sinu. Ne meni, ja ću sutra da odem. Ne, mislim, ne sutra ovom tomu. Tako da, njemu to ostavljam. I to i još neke nekretnine, ne bih o tome. Dobro, nema veze. Jeste. Znači, to sve ostaje njemu. I sad, mene neko kaže, što ne prodaš tu kuću u Kragujevcu, na primjer, koja je isto jako velika. Što bih ja prodao ako već imam posao od čega da živim? Vremena su teška. Ne znam ja sutra kad ja odem, šta će moje dete da bude i kako će vreme, mislim, vreme će biti grozno, ali ne znam kako će se ona osjećati, pa neka proda ono to što ima, ili neka proda stan u Milanovcu, preko ode u Kragujevac, i još ne na mesto nije.